Želim da se iskreno zahvalim i Komori organskih proizvođača kao inicijatoru, Međunarodnom Slavenskom univerzitetu Sveti Nikola, našem domaćinu. Veliki je ponos ovakvu instituciju, biti na čelu ove institucije i budite srećni što imate ovakve saradnike. Malo sam prošao kroz ovaj univerzitet, ali sve reči čestitke stvarno na vrhuncu. Možete biti konkurenti i onima što kaže u Londonu i Parizu, verujte, počeće da dolaze kod nas. Nećemo više ići ni kod njih, dolazit će oni kod nas. Ostanimo svoji, pružimo tim mladima, tim našim novim naraštajima, toj naše budućnosti šansu da nešto nauči. I ja sam čovjek koji već godine stižu, s ponosom pokušavam da svoje znanje i iskustvo prenesem. Onaj ko želi da me čuje, onaj ko želi da shvati, onaj ko želi da bude deo, da čuje nas, on će čuti. Drago mi je što sam okružen ovakvim ljudima. Jako je teško govoriti posle uvaženih profesora, dekana. Posle vas, verujte, s ponosom možete da istaknete da stojite na čelu institucija koje su, da ne ponavljam, relevantne u svojim oblastima i koje u svakom slučaju nikada, ali nikada neće izgubiti ono što vi pružate, odnosno što pruža Balkan, što pruža Srbija, Makedonija, bivša Jugoslavija, da kažem, to je, mi radimo sa srcem, mi radimo sa dušom, mnogo radimo sa entuzijazmom, novac, mojim prijateljima često kažem, u nauci nema para. To kažem i vama, mladim studentima, da znate da svi koji izaberete ovaj put koji smo mi izabrali, budete profesori, neki uvaženi, cenjeni, ovo ono, samo imate to što ćete biti ponosni na sebe, da ste deo sebe uložili u nešto i da što ste deo sebe posvetili nečem. Iz celog sveta. Ajmo zajedno da im pokažemo da smo bolji od njih. Ajmo da im pokažemo. Ja tvrdim da smo bolji i znam da možemo bolje i možemo lepše da napravimo ono nego što oni žele. Verujte, oni ne žele. Naš uspeh je za njih neuspeh. Dosta je više prepisivanja. Mislim da će ova zajednička naša saradnja u aprilu mesecu, kada se budemo opet videli na ovom mestu, na ovom univerzitetu, u hotelu ili ovde, nije važno gde. Važno je kako dođemo ovde, da dođemo sa punim srcem, sa punim znanjem, da pokušamo da spojimo nauku, privredu, a ja što ću insistirat ću da pokušamo mlade da ubedimo da ne idu u grad, da ostanu na svoje rodne grudi, da ima budućnosti, a onda ćemo vršiti pritisak na ministarstva, na ljude iz vlade, da im obezbede i internet, i bioskopsku salu, i sve ono što mladi u gradu imaju. Želim nam uspešnu saradnju, srećni, uspešni praznici, novogodišnji Božić. Hvala.